Nastavljamo, dragi gledaoci, jutro uživo iz studija Radio Televizije Stara Pazova, 7:39 i dobro jutro. Prvi put u jutarnjem programu i prvi put ove godine kod nas. Gospođa Jovanka Mališ-Garić, predsjednica Udruženja Mimoza iz novih, Udruženja žena Mimoza iz Novih Banovaca. Želim vam dobro jutro, dobrodošli kod nas. Dobro jutro vama, dobro jutro svim gledaocima i sugrađanima. I bolje vas našlo. Želimo vam sve najbolje u novoj godini i eto prve prilike da se upoznamo sa vama, ali naravno i sa udruženjem koji već duži niz godina postoji u Novim Banovcima, bavi se raznim humanitarnim akcijama, priredbama, koncertima i tako dalje. Jako ste kreativne novobanovačke žene. Ali prvo ćemo posvetiti pažnju onome što nas čeka sutra u kafiću Doma kulture. Pa da vam kažem nešto, u ove dane velikih slavlja i praznika, mislim da je ovo nešto jako lepo što treba da doživimo, dočaramo, da pružimo našim, i to je bila naša želja našeg udruženja, ovo književno veče. Pozvali smo doktorku Svetlanu Gogu Kostić da bude naš gost i da promoviše svoje knjige. Ja sam ih lično pročitala i preporučujem ih svima. Od kad sam ih pročitala, ja ih se od njih ne odvajam. Možemo reći da nisu obične knjige. Iz sveta su medicine, psihologije. Svakako. I jako utiču na našu podsvest. Eto, ja koliko sam čisto neke beleške o knjigama pročitala, sami nazivi su jako zanimljivi. Akademija za srećologiju i upravio si, ali baš me briga. Bravo. I upravo je to tema. U ovo vreme kada smo svi pod stresom, velikim problemima, samim tim dolazi do nesigurnosti i do opadanja samopouzdanja. Kako pojačati svoje samopouzdanje? Kako probuditi ljubav koju svako u sebi ima? Znači da počnete da volite sebe, da ojačate svoje samopouzdanje, samim tim počnete mnogo više da volite i svoje najbliže, svoje kolege na poslu, znači sve ljude iz svog okruženja. Mislim da je to najlepše kad čovjek osjeti ljubav u sebi, kada je probudi. I znači tom svojom snagom prevazilazi sve poteškoće, sve stresove, sve što vas u toku dana, što vam se dogodi. Prosto sve te negativne stvari, imate snagu i volju, vi preusmerite. Znači na jedan pozitivan način okrećete te negativne stvari koje vam se dešavaju i prosto i one postaju lepe i nađete pravi način kako da ih prevaziđete. Ali treba da se rukovodimo onim kakve su nam misli, takav upravo nam to, život. Upravo tako? To. Upravo to. To je tema ovih knjiga, ali objašnjena na jedan tako fini i pitak način, mislim da dostupan svakom čitaocu. Možemo reći da je to neki onda vodič ka sreći, je li tako? Upravo to. Ja te knjige njene tako i doživljavam, zato se od njih i ne odvajam. I svakodnevno, i ujutru i uveče, pročitam bar par rečenica. Eto, iako gospođa Kostić nije danas sa nama da zajedno predstavimo, ove dve knjige bit će sutra od 18:00 u Novim Banovcima. Ajde, otkrite nam tajnu kako ste stupili u kontakt sa gospođom Kostić i kako ste se u stvari odlučili za ovo predavanje o sreći, o boljem životu i o rešavanju stresa u svakodnevnom životu, mogu slobodno da kažem, je li tako? Tako je, upravo tako. Pa da vam kažem nešto, ja imala sam, kao i svi ostali, neke loše trenutke u životu što su mi malo, gdje mi je opalo samopouzdanje, gdje mi tako nešto mi je trebalo i počela sam takvu literaturu da čitam. I sasvim slučajno sam došla i čula da ima predavanje svoje radionice i agenciju svoju gdje drži te radionice. Jedna prijateljica je išla na to predavanje i rekla mi da je dr. Svetlana napisala te knjige. Ja sam prosto preko interneta došla da, do telefona i do podataka kako da dođem do knjige, naručila ih. I kad sam naručila, stupila telefonski sa njome u vezu, od tada kreće sve pozitivno. Knjige mi je gospođa Svetlana poslala.
I sada se često čujemo i verujte, postale smo i prijateljice. Eto. I želite to vaše prijateljstvo i iskustvo da podelite i sa ostalim i Novobanovčankama i Novobanovčanima. Tako i ne samo njima, ne samo njima. Znači, ulaz je besplatan. U Domu kulture od 18 časa, znači kogod želi, a verujte, kad dođe, odvojite 2 sata vremena, dođite, poslušajte doktorku Gogu i vidjet ćete, nećete se pokajati. Život će vam se promeniti na bolje. Ove dve knjige bit će moguće verovatno i da se kupe, jel tako? Tako je, tako je. Na internetu sam došla do podataka da gospođa Kostić priprema i treću knjigu koja opet će biti, pretpostavljam, puno pozitivne energije i za punjenje dobrih baterija. Tako je, tako je. Eto, to je ono što Udruženje Žena Mimoza sprema za sutra. Jeste. Ajde malo da posvetimo pažnje vama. Rekli smo da već nekoliko decenija u Novim Banovcima postoji Udruženje Mimoza, međutim, tek nedavno ste zvanično registrovane, jel tako? Jeste. Hoćemo reći čime se bavite, šta su vaše preokupacije, šta vas to ispunjava? Da vam kažem, ja od kako sam, negde od maja mjeseca prošle godine sam na mjestu predsjednice i prosto i ženice koje su u udruženju, naše ambicije, naše želje su bile da krenemo nekim drugim putem. Registrovane smo kao humanitarno udruženje za pomoć deci samohranih roditelja i u tom smislu i pravimo sve te akcije. Učestvujemo na svim manifestacijama gdje budemo pozvane, a imamo jako dobru saradnju sa Udruženjem žena iz Golubinaca, Kupinova i tako dalje. Znači sva udruženja sa kojima sarađujemo, koji nas zovu, mi odemo, bavimo se ručnim radovima, svako kakve afinitete ima, to i radi. Imamo žene koje vrlo lepo rade predmete u izradi dekupaž tehnikom. Zato smo i dobile zlatnu medalju na manifestaciji Danima Tengiline u Kupinovu i diplomu. Imamo dosta diploma i zahvalnice za ta naša učešća. Onda imamo jednu ženicu koja vrlo lepo radi nakit i raznih ručnih radova, neke žene štrike. Šijemo torbicu od starih farmerki. Znači, kreativne smo, uvek radimo nešto novo, sa time predstavljamo naše udruženje. Družimo se svakog utorka od 6 do 8 sati, tih nekih 2 sata nedeljno. Posvetimo sebi i svom druženju. Srećite se u Domu kulture. U Domu kulture, tu smo dobili prostoriju od mesne zajednice. I svakog utorka se tu sastaje. Otkrili ste mi da otprilike nekih 10-12 aktivnih članica ima koje su stalno prisutne tu, a preko 20 vas ima povremeno, je li tako? Normalno, da vam kažem, tu ima i majki i baka koje imamo prvenstveno nama na prvom mjestu porodice. E sad, koliko nam, ako se nešto dogodi u vreme kada su ta naša druženja, pa ne može svaka da dođe, normalno, to je opravdano. Ali ja mojim mimozicama, ja ih tako zovem, uvek kažem, želim da nam Udruženje Žena Mimoza bude najglavnija sporedna stvar. I tako se i obhode. Eto, pošto ja spadam u neku mlađu generaciju žena, koliko ima mojih vršnjakinja u vašem udruženju? Jesu zainteresovane mlađe žene da budu članice? Jesu, zainteresovane su i da vam kažem, od kako smo počeli sa ovim manifestacijama i sa tim malo više da se zna za nas, jer bilo je dosta ljudi koji nisu znali da postojimo, pa se prosto iznenade. Vrlo su zainteresovane mlađe, baš mlađe, da dođu, da se druže sa nama i ja mislim da ćemo proširiti to. Ali imamo par ženica, možda jedno 4-5 koje su mlađe, ali one imaju malu decu, pa ih to malo ograničava. To ih malo ograničava u smislu tih putovanja, znate, na te manifestacije i tako dalje. A mi koje smo, ja recimo imam 3 dece, imam 3 unučadi, svi oni imaju svoje porodice, ja sam uvijek za njih tu 24 sata. Ali prosto imam više vremena da se posvetim
udruženju nego žena koja ima, recimo moja ćerka koja ima dvoje dece u osnovnoj školi. Jeste. Imate svoje svoju decu, ali vodite računa i o drugoj tako deci. Krajem prošle godine pripremili ste novogodišnje paketiće upravo za decu samohranih roditelja. Jeste. Tako je. To smo u saradnji sa direktorom škole, prosto oni su nam ukazali na potrebe određene dece, napravili smo lepu priredbu, imali smo pomoć od mesne zajednice da im sokiće kupimo, naše ženice su umesile i slatkog i slanog, tu su bili prisutni bake, deke ili po jedan roditelj već ko sa kime živi, a imali smo pomoć i od kineske ambasade humanosti i ja im se zahvaljujem ovom prilikom. Oni su doneli isto lepe poklone, rančeve, pribore za školu. Mi smo slatkiše i tako dalje. Mislim, bilo je vrlo lepo i deca su zadovoljna i srećna bila. Jedan trenutak moram da kažem, kada sam pitala tu decu da li su do sada, to je uzrast deca od prvog do četvrtog razreda, da li su do sada imali susret sa Deda Mrazom, jer jedna naša članica je obukla se kao Deda Mraz i tako dalje. Da li su imali samo dvoje, od 16 dece, samo dvoje rekao da je jednom do sada imalo kontakt sa takvim Deda Mrazom. Uopšte sa Deda Mrazom, da je dobila paketić. To mi je bilo malo tužno, ali i bila sam srećna da smo mogli tako nešto lepo da im priredimo. Jovanka, koliko drugi imaju sluha? Eto, vi ste udruženje žena koja se bavi humanitarnim radom, dakle humanitarne akcije, priredbe, pripremate. Koliko drugi ljudi imaju sluha, eto, da vam pomognu u tim vašim akcijama? Znate šta, mi nismo bili registrovani do prošle godine, tako da nas je to malo kočilo gde god da se pojavimo. Da, što se tiče zvaničnih pomoći. Jeste. Da. A inače vam kažem, naše članice, naše žene jako, jako su velikodušne, jako su aktivne. Kad treba umesiti, spremiti, znači bilo koja da je akcija, ja sam jako ponosna na moje članice jer uvek su se odazvali. Znači što, ne mogu uvek sve, ali dovoljan broj žena da se akcija isprati do kraja i da to bude onako kako treba. Ja se nadam dobroj saradnji i sa našom mesnom zajednicom nadalje i na kraju i sa opštinom ako bude mogla da nas nešto pomogne u tim našim akcijama. Da, ja se nadam da će tu biti i ljudi koji imaju sredstava i koji žele da se pridruže i da pomognu Mimozicama. Vi ste otvorene za saradnju. Svakako, svaki vid saradnje. Jovanka, šta vas čeka još do kraja januara? Pričali smo neki 19. smo spominjale, je li tako? Da, spominjali smo 19. To je sad ovo plivanje za časni krst. Mislim, bar što se mene tiče, da je to nešto novo. Počinje sada, mislim da će to biti plivanje da li kod Venecije ili gde već to je, trebam da utanačim detalje sa ocem Aleksandrom u Banovcima. I tu ćemo da učestvujemo opet sa tim našim domaćicama i sa tim pecivima. One će umesiti nešto slano, nešto slatko. Mislim da će tamo da se kuva valjda i rakije i vino i već kako će ta organizacija da teče, ali Mimoza će biti prisutne učesnice, prisutne svakako i uvek kažem, uvek smo tu da pomognemo normalno gde god nas zovu. Odazivamo se. Drago mi je što ste se odazvali i ovoga jutra i došli da gostujete u jutarnji program Radio Televizije Stara Pazova. Drago mi je što pomažete deci, što vodite računa o deci koja, eto, nećemo reći su sama, ali kojima je potrebna još nečija pažnja i ljubav. I ljubav, tako je. Jeste, mi smo uvek otvoreni za saradnju kada su deca u pitanju. Tu smo i da vas podržimo. Pozdravite Mimozice i za sam kraj razgovora još jednom da pozovemo na promociju ovih knjiga, gde, kada. Tako je. Dođite svi koji želite sutra, subota 10. januara, 18 časova, Dom kulture u Novim Banovcima. Nećete se pokajati, bit ćete oduševljeni i tražit ćete još. Hvala vam, Jovanka. Hvala i vama na pozivu.